Što je bilo daleko, sad je došlo blizu i evo, prosto ne mogu da verujem da se zaista to održava i da ćemo biti učesnici olimpijskih igara. Pa da, mislim da će ove olimpijske igre biti u svakom slučaju specifične zbog toga, jer postoje razna pravila koja moramo da poštujemo. Nema publike, a to sam već pričala da za nas kajakaše u principu i nije tako neki veliki problem, jer nama publika i ne igra neku veliku ulogu, jer nije da se mi nalazimo na stadionu nekom da smo navikli na masu ljudi koji nešto viču, navijaju i dobacuju. Nama je fokus uvek na nama samima, mislim, sa svim takmičarima, tako da što se nas tiče to neće biti neki veliki gubitak, možda u poređenju s drugim sportovima, ali, bože moj, mislim, upoznati smo sa svim pravilima i spremni smo na sve. Da, pa naravno, meni je prvi mah bilo krivo što su odgođene olimpijske igre, jer sam onako svim srcem žudela za tim da se takmičim i mislila sam da sam dovoljno spremna, ali sad sa ove tačke smatram da je još i bolja stvar što sam imala godinu dana više da se unapredim. Mislim da mi je dobro došlo, tako da mislim da sam spremna i nadam se da ćemo biti svi zadovoljni nakon olimpijskih igara. Da, upravo tako, format olimpijskih igara će biti drugačiji u smislu da na ovogodišnjim olimpijskim igrama mogu da učestvuju po dve posade iz jedne zemlje. Samim tim to menja strukturu takmičenja. Prijavljeno je više takmičarki nego ikada u disciplini, na primjer jednoseda na 500 metara. Mislim da će samim tim biti naravno teže izboriti finale, a u finalu kao i na svakom takmičenju, bilo to evropsko ili svetsko prvenstvo, kao na svakom velikom šampionatu, mi uvek kažemo sve je moguće. Da, bit će teže zbog toga, verovatno, ali izborit ćemo se nekako svim silama za to. Pa da, mislim da će ove olimpijske igre biti u svakom slučaju specifične zbog toga, jer postoje razna pravila koja moramo da poštujemo. Nema publike, a to sam već pričala da za nas kajakaše u principu i nije tako neki veliki problem, jer nama publika i ne igra neku veliku ulogu, jer nije da se mi nalazimo na stadionu nekom da smo navikli na masu ljudi koji nešto viču, navijaju i dobacuju. Nama je fokus uvek na nama samima, mislim, sa svim takmičarima, tako da što se nas tiče to neće biti neki veliki gubitak, možda u poređenju s drugim sportovima, ali, bože moj, mislim, upoznati smo sa svim pravilima i spremni smo na sve. Da, pa naravno, meni je prvi mah bilo krivo što su odgođene olimpijske igre, jer sam onako svim srcem žudela za tim da se takmičim i mislila sam da sam dovoljno spremna, ali sad sa ove tačke smatram da je još i bolja stvar što sam imala godinu dana više da se unapredim. Mislim da mi je dobro došlo, tako da mislim da sam spremna i nadam se da ćemo biti svi zadovoljni nakon olimpijskih igara. Da, upravo tako, format olimpijskih igara će biti drugačiji u smislu da na ovogodišnjim olimpijskim igrama mogu da učestvuju po dve posade iz jedne zemlje. Samim tim to menja strukturu takmičenja. Prijavljeno je više takmičarki nego ikada u disciplini, na primjer jednoseda na 500 metara. Mislim da će samim tim biti naravno teže izboriti finale, a u finalu kao i na svakom takmičenju, bilo to evropsko ili svetsko prvenstvo, kao na svakom velikom šampionatu, mi uvek kažemo sve je moguće. Da, bit će teže zbog toga, verovatno, ali izborit ćemo se nekako svim silama za to.